I pozdrav svima ljudi. I pozdrav svima ljudi. Jefta Gaming ovde. Danas, kao što vidite, ovo će biti kratak klip. Tu je sa mnom moj deda. Kaži ćao, deda. Ćao, ćao. Kao što vidite, napolju smo. Možete ovde videti igralište, ako sam dobro sad snimio. Snijam sad telefona kao inače. I sada krećemo. Ja i deda idemo malo u šetnju, je li tako, deda? Idemo večeras na vaterpolo Vojvodina Partizan. Hoćemo ići? Hoćemo. Idemo večeras, kao što ste čuli, na vaterpolo Vojvodina Partizan. Da, da. A gde je to, tamo na Klisi Fane ili? Gari, na Fane Gari. Dobro. Idemo preko. Idemo preko puta, kao što vidite. Da kupimo babi cigare. Da. Hoćemo da idemo tamo do semafora ili ćemo odavde? Ne, ovde presečemo. Dobro. Važi. Pauzirat ću ljudi dok ne pređemo put. Kao što vidite ljudi, prešli smo ovaj put. I sada idemo. Pauzirat ću. I evo ljudi, kao što vidite, moj deda je bio sreo tu jednog njegovog druga. E da, deda, vidiš onaj Rima mobil tamo što piše? Da. E da, tamo možda možeš da kupiš bateriju za tvoj telefon. Nema piše. Da, pa oni imaju tamo delovi i punjači i sve to. Ali ne mogu sad, da li možeš da pogledaš, ali to je ZT Romer, trebalo bi da bude baterija. Da pitam. Da. Hoćeš sad da pitaš? Ajde, ajde pitaš. Ajde. Jel ima i oni to? Čekaj, jel ovo Rima mobil? Pa nije, a evo ga Rima mobil. Evo rade, ekstra. Pozirat ću ljudi. I kao što vidite ljudi, ja i deda smo bili u Rima mobil, ali rekli su da nemaju trenutno bateriju za ZT-Roamer da pogledamo na spensku. To ćemo i da uradimo, ili na železnici. Železničkoj stanici, ovaj, u železničkoj ulici. U železničkoj ulici, tamo imaš ovaj baterij shop. He, he, to je to. A gde sad idemo? U pekaru. Sad idemo u pekaru. Da, pekar. I evo reklama za pekaru, skroz dobra pekara. I sad ću da puziram ljudi do... Ne završimo. I rapko. I evo nas ljudi kao što vidite u pekari. Šta bi jedno? Neću ja, ja ne mogu da jedu. Evo. Dobro. Evo, sad smo skroz dobre pekare. Sarajevski, ovo je smet. Da, da. I evo nas ljudi, vratili smo se. Ne da? Idemo za cigarete. A taj tvoj drug kog si sreo, on je slikar, je li tako? Da, slikar. O, pa da. A gde ću sada kupiš cigarete? Evo, evo, pio. Aha, trafic. Hoćemo peške do babi ili sa autobusom? O, kako. A gde ste bus ovde? A tu je što, da kupimo cigare. I evo nas kod trafike. I kod stanice. Bonus, tamo je plavi, to je sve. I kako se zove, ljudi, još malo će da izađe Gangster Vegas 4 nova epizoda. Moram vam kažem da ste dosta misija prešao je da sam imao 99 dijamanata i sve, bukvalno sve sam prešao. Evo nam sedmica za jednu stanicu, dobro. Evo je sedmica, znači, ljudi, stigo nam je bus. Kad budemo stigli na sledeću stanicu, onda ću da nastavim sa ovim videom. What? I ljudi, kao što vidite, vratili smo se. Ne idu biciklisti. Ajde u glavu. Sad idemo na sledeću stanicu, čekamo peticu, tako da... Bom!
Evo ga, deda. Super brzi, 4G kućni net. SBB je najbolji internet na svijetu. Je. Evo je. Sad ćemo da čekamo tu 15 minuta. Pa dobro sad da radimo, lep je dan, ne? Malo da budemo na vazbu. Meni je usta kad pre stiže. Ljudi, izlazite napolje, budite aktivni. Naravno, učite, radite domaći. I pijte puno vode, zdrava voda, to najbolje. Imaš li da kažeš nešto, deda? A ja kažem nešto, a šta bi mogli, koju temu možda reći? Neki vic. Neki vic? Da. Šta je sad ovo? I ovaj da opet peti? Nemoguće. Nemoguće. Sve vredi. Znaš kak će sad doći petica, na Kurtov dan? Jeste čuli ljudi kad će doći petica? Znači... To jebem vam mamu ušte. Dve petice! Za redom, jer mi nije jedno mesto. Prate se, jedna drugu prate. E pa... Znači, sad će stvarno da dođi petica za Kurcovo. A to je strašno. Ajme. E, ajme. A provi nas duka, čekat ćemo je. A šta da radimo, bi lep dan? Pogledajte kako lep dan. Sedimo na kuću. Hoj! Ne mrdamo dok ne dođe. Sedi da. Ajde sad, deda, kaži šta ima novo kod tebe? Pa nema ništa ovako, pravo da ti kažem. Kako si, jesi dobro? Ma jesam, dobro je, ali nije baš najbolje. Šta? Prevarila te baba? Ma nije me baba prevarila, nego me prevarilo sve. Razočaran sam u sve. Nije valjda da su mene razočarani. Ne u tebe, ne u sebe. Ne u tebe, ti si dobar džak, ti si dobar učenik, dobar dečko. Vrlo dobar. Samo nastavi tako. Dobro, ja ti kažem dobar, to podrazumava se. Da, nešto ćemo da smislimo za YouTube, po Partizanu, nešto ćeš da me pitaš, kao, znaš. Pa ću ja tebi da pričam istoriju Partizana, znaš. Hoćeš? Da, hoću. Znači, to da postaviš, ovo nemoj da postavljaš. Ovo ću da postavim, ovo je vlog kao gde idemo to, znaš. Da, idemo u bolnicu, posjetu babi. Da, idemo kod moje babi u posjetu. I kako se zove ljudi, očekujte u sljedećem vlogu da će deda da priča nešto o istoriji Partizana. Da. Daleke 66. i finale Kupa šampiona. Da. To ćemo da uradimo, možemo to sutra da uradimo, da odemo u park. Sedimo na klupu i ti mene pitaš, ja ti odgovaram. Da. I onda ti to staviš na YouTube. Da. Ko je najbolji igrač Partizana svih vremena? O Draganu Manceu, o... Znači, ljudi, ovaj vlog će da izađe negde kad se budem vratio kući. Opet petica je, nemoguće. Ako je petica, ošišat će. Izgleda da opet ide petica, ljudi. Ovaj vlog će da se prekine za nekih 60 sekundi. 60 sekundi, za 1 minut, 2 ćemo da završimo sa vlogom. Koji ide sigurno na YouTube, to jest mislim na ovaj vlog. Znači... Da li su ovi normalni vlog, evo? Tri petice? Tri petice za redom, ljudi. Da prođu za... Za 3 minuta, brate. U roku 3 minuta, 3 petice. A nije... A nije petica, dobro. Nisam li ti mamu žalavu? Deda! Da, dobro, dobro. Ljudi, ovo je bila samo tehnička greška, ne pišemo mi. Tehnička greška. Deda je dobio žuti karton. Žuti karton od sudije! Još jedan žuti i crveni. Da. Deda nema pravo glasa. Pogledaj ti kako je žuti. Deda nema pravo glasa. I ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj vlog. To bi bilo to za ovaj video. Sedi kod dede ovdje. Kao što vidite, tu je deda i ja i deda vas pozdravljamo. Tako deda.
Završili smo s vama, doviđenja. Stavim se. Pričat ćemo. I čao ljudi, to bi bilo to za ovaj vlog. Jeste. Pa!